Imao je hit koji se pevao u celoj zemlji. Jugoslovenka je bila jedna od najslušanijih pesama sredinom 80-ih. Puštala se po klubovima, vrtela na radiju, televiziji. A onda je samo nestao i više ga nije bilo. Ovo je priča o Predragu Jovanoviću, Peđi the Boyu. Rođen je 14. aprila 1950. u Kruševcu, na brdu Bagdala. Otac Živorad bio je vojno lice, 5 puta ranjavan u ratu. Majka Mila Matić, pevačica narodne muzike. Razveli su se kada je Peđa imao godinu dana. Posle toga živeli su na relaciji Beograd-Kruševac. Otac je bio strog, menjao je žene, pa je Peđa tako dobio 4 maćehe. Kad god bi napravio neku glupost, poslao bi ga po prut, da sam donese granu kojom će ga istući. Jednom mu je maćeha Ljilja, sažalivši se, stavila novine u pantalone da ne boli. Peđa se pravio da plače. Ništa nije osetio. Sa 13 godina pobegao je od kuće. Najlepše dane proveo je kod babe Sare i dede Raje, u selu Kobilje kod Kruševca. Obožavao ih je. Sećao se kasnije, kako su starije žene i rođaci ulazili u ogromno bure da gaze grožđe. I jedne scene koja ga je kao dete zbunila. Kada je ušao u spavaću sobu i video babu kako sedi na dedi, nije kapirao šta to rade. U osnovnoj školi imao je seljački naglasak. Drugari su mu se smejali. Onda je došla priredba u košarkaškoj sali. Voditelj je bacio 5 zgužvanih listova borbe u publiku i rekao: "Ko nađe, taj se penje na binu." Peđa je sedeo mirno i slučajno pogledao ispod svoje stolice. Tu je stajala jedna kuglica. Izašao je poslednji na binu. Pitanje je bilo: šta fali jednoj novoj čizmi? "Druga čizma", odgovorio je. Dobio je poen. Na kraju su svi morali nešto da otpevaju. Peđa je otpevao Prolećni cvet i pobedio. Dobio je bombonjeru. Više mu se niko nije smejao. Početak bavljenja muzikom došao je sasvim slučajno. Družio sam se sa jednim drugom, Geraldom. Gerald mi jednom kaže: "Peđa, aj mi praviš društvo." Idem na probu jednog benda, treba da lupam bubnjeve. Odemo. Ceo bend je tu, a ja nikog ne znam. Jedan dečko je tad izašao iz benda, a Gerald im je rekao da dobro pevam. Pitao se šta da peva. Kada je imao 11-12 godina, gledao je u Kruševcu koncert na kom je pevao Matt Collins. Karlo Metikoš, rođeni Zagrebčanin, koji je 60. godina u Francuskoj započeo muzičku karijeru kao Matt Collins. Tada je zapamtio pesmu Be My Baby. Otpevao ju je. Rekli su mu da ostaje da peva u bendu. I od tada su počeli da prave repertoar. Bend se zvao Lutalice. Ime te grupe odredilo je i njegov život. Voleo je hard rock. Pevao je Stonese. Sa 17 godina napisao je prvi tekst, Da li znaš da te volim? Kako je govorio: "Tada sam ukapirao da ja nikada neću moći da budem Mick Jagger. Da pevam njihove pesme, ali ni oni moje. Najbolje je praviti sam svoju muziku." 1967. pojavio se u filmu Živojina Pavlovića Kad bude mrtav i beo. U sceni takmičenja pevača, spiker kaže: "Sada vam predstavljamo mladog hipika iz Kruševca, Jovanović Predraga Peđu." Peđa izvodi I'm a Believer, veliki hit američke grupe The Monkees. Problem je što engleski ne zna savršeno. Većinu teksta izgovara netačno, ponešto i mrmlja. U to vreme su se strane pesme skidale direktno sa radija. Ploče su bile teško dostupne. Peđa je pevao kako je čuo. A nadimak hipik iz Kruševca ostaće mu zauvek. Iste godine, bubnjar Perke i gitarista Srba rešili su da odu u vojsku. I Peđa je vojni rok hteo da služi sa njima, kako bi se svi vratili u isto vreme. Kada je regrutovan, dobio je da bude vojni saobraćajac. Bio je srećan što će tamo dobiti vozačku dozvolu. Međutim, njih su primili, ali za njega nije bilo mesta. Rekli su mu da će mu poslati poziv za sledeći put, a on se već ispisao iz škole. Tada se bend rastorio. Prodao je ozvučenje koje je imao. Pasoš je dobio na prevaru. Odlučio je. Ide u Francusku. Majka je plakala kada je rekao da odlazi, ali nije ga zadržala. U vozu za Pariz prvi put je vodio ljubav. On klinac, ona starija. U Parizu je potrošio sav novac za mesec dana i rešio da stopira nazad, za Beograd. Na autoputu je bilo 100-ak stopera. Peđa je hteo da ode prvi. Nije prošlo ni 2 minuta, zaustavio se taksi. Izašla je devojka u mini suknji. Prilazi mu i kaže:
Opasno je da stopiram sama. Nisu dugo čekali da se neki automobil zaustavi. Pitala ga je gde ide. U Beograd, rekao je. Nema više para. Ona mu kaže, hajde sa mnom u Saint-Tropez, imam novac. Odmah je pristao. 2 nedelje bio je u Saint-Tropeu. Ona je plaćala hotel. Na jet set žurkama video je i Brigitte Bardot. Posle 2 nedelje, Peđa je rekao da ide. Osjećao se kao višak. Ipak, nije krenuo ka Jugoslaviji. Spavao je na plažama. Svirao je po terasama Kana i zarađivao 100 do 200 franaka dnevno. Živeo je i kao žigolo i kao DJ. Kako je kasnije ispričao, uvek su me žene spasavale. U Parizu je digao ruke od muzike. Sa jednim Nemcem počeo je da pravi srebrni nakit, koji su prodavali po metrou. Bili su prvi u Francuskoj, koji su to radili. Kasnije su ih svi kopirali. U Kopenhagenu je počeo da radi sa kožom. Pravio je kaiševe, pantalone, tašne. Ručni rad. Ali prava lova, kako je govorio, došla je u Düsseldorfu. Prijatelj ga je poveo u atelje, gde mu je pokazao kako pravi garderobu od zmijske kože, kameleona, krokodila. Ponudio mu je saradnju. Prva narudžbina bila je 10.000 kaiševa, po ceni od 8 maraka po kaišu. Počeo je da zarađuje po 7 do 8.000 maraka nedeljno. Sa 20 godina dobio je prvu ćerku. U Düsseldorfu je upoznao devojku i proveo s njom jednu noć. Kako je rekao, čista avantura. Kasnije, kada je otišao u Amsterdam sa drugom devojkom, prijateljica ga je pitala: Peđa, znaš li ko je ovde? Bila je to Ingrid, ona iz Düsseldorfa. Čim ju je video, druga devojka postala je višak. Otišao je s Ingrid u Berlin i počeli su da žive zajedno. Jedne noći probudio se i video Ingrid kako puši cigaretu. Rekla mu je, želim dete s tobom. Peđa je odgovorio, to nije problem. Tu je napravio svoju prvu ćerku. Kako kaže, svoju prvu radost. Drug ga je zvao na Ibicu, nije hteo, želeo je u Maroko. Na kraju je ipak pristao. Otišao je na nedelju dana, a ostao 7 godina. Prodavao je garderobu na hipi pijaci, a onda je otvorio butik. Pravio je pletene kaiševe od srebrnih i zlatnih niti. Biznis se raširio. Jednog dana u butik su ušla 2 momka i devojka. Rokeri svi u koži, sa dugim kosama, probali su pantalone i kupili 7 pari. Nekoliko dana kasnije, Peđa se vraćao s plaže i ugledao 3 motora. Bili su to ti isti likovi. Pozvali su ga na piće. U tom trenutku nije imao pojma ko su. Kasnije je saznao, to je bend Jane iz Hanovera, jedan od najvećih nemačkih progresivnih sastava. U toku druženja Peđa je uspeo da im se predstavi kao autor. Kako je rekao, svirali su moje pesme i na kraju su kupili 2 za album. Prodao sam ih za 1000 maraka po pesmi. Posle 6 meseci ponovo su se sreli. Ponudili su mu da bude njihov frontman. Rekli su, zatvori butik, tu nema para kao u muzici. Tada je imao 31 godinu. Morao je brzo da nauči ono što su oni znali 10 godina. Snimili su album. Peđa je pisao tekstove. Spavao je kod gitariste u stanu. Onda je došla turneja. Tu je naučio šta znači baviti se muzikom. Pesma Love Your Life bila je prva na britanskoj heavy metal listi mesec dana, a album nedelju dana vodeći na top listama. Imali su nastupe po celoj Nemačkoj. U Švajcarskoj, u gradskoj hali pred 2-3 hiljade ljudi, Peđa je izašao na binu. Publika je uzvikivala. Odjednom se uznemirio, počeo je da hoda polako unazad, da propada. Basista je video da je olabavio, izveknuo ga gitarom po leđima. Peđa se trgao i onda je nastao haos. Publika je bila oduševljena. A onda je Peđa upoznao devojku, doveo je u stan gde je živeo kod gitariste. Počeli su da se maze, da uzdišu. Gitarista izašao iz sobe i rekao, Peđa, ne mogu da spavam od vaših uzdisaja. Peđa mu je odgovorio da razume da je stan njegov i da će otići. Završili su u parku. Gitarista je, ispostavilo se, bio zaljubljen u tu devojku. To je bio i kraj saradnje sa bendom Jane. A majka Mila je u međuvremenu otišla u Pariz, gde je otvorila restoran sa srpskim specijalitetima. Rekla je Peđi da ima prazan stan u Beogradu i da je tamo njegova muzika u povoju. Početkom 80-ih Peđa se vratio. Gotovo nikoga nije poznavao. Na ulici je sreo Miška Mihajlovskog, prvi čovek u Beogradu koji ga je prepoznao. Peđa, ima žurka posle, idemo. Odveo ga je na žurku kod ateljeja 212. 50 ljudi u stanu, stoje, nigde pića. Peđa je imao mali auto, peglicu i rekao, idem kući.
Imam nekoliko flaša viskija. Ko hoće, neka ide sa mnom. I tako je krenulo druženje s Miškom Mihajlovskim. Klubovi, studentski kulturni centar, diskoteke. Miško je imao ritam mašinu. Peđa ga je pozvao kod sebe, imao je pojačalo i gitaru. Počeli su da se zezaju i sviraju. Jednom je došao njihov drug, poznati dizajner, čuo šta rade i rekao da otvara izložbu svojih slika. Pitao ih je da li bi svirali tamo. Peđa je napravio 2 pesme Ajde da se zezamo i We are the boys. Na izložbi se pojavio čovek iz studentskog kulturnog centra i ponudio im 25 koncerata kao predgrupa po celom Beogradu. Hteo sam da se grupa zove Oranž, zato što sam imao tu belu, oranžastu blajhanu kosu, prisećao se. Međutim, Duca Marković, koja je tad vodila emisiju Hit nedelje i Gile iz Električnog orgazma, koji se tada zabavljao sa njom, rekli su nam da se nazovemo po pesmi The Boys. Tako je i bilo. Prvi solistički koncert bio je u Zagrebu. Pozorište je imalo 101 mesto, a došlo je 1000 ljudi. Na sceni je sedeo Karlo Metikoš, koga je Peđa gledao u Kruševcu kao klinac, i ponovo se izgubio. Ali koncert je bio fenomenalan. Posle koncerta u garderobu je ušao čovek iz Jugotona i ponudio im ugovor. 83. izašao je album Hajde da se zezamo i prodat u zlatnom tiražu. Nikad neću zaboraviti reči Miška Mihajlovskog, rekao je Peđa kasnije. Ovaj momenat se neće ponoviti, živimo sada, sutra je daleko. Miško Mihajlovski se, kako je Peđa kasnije rekao, zagubio negde usput. On je jedini Jugosloven koji ima zlatnu ploču, a nema sluh. Po ugovoru je morao da snimi još jedan album. Hteo je da ga skine s vrata, osjećao se prevarenim zbog niskih tantijema. Peđa je želeo da ploča izađe pod imenom Peđa the Boy. Jugoton se usprotivio. The Boys je već bilo neko ime. Ali Miško je pretio tužbom ako mu se slika ne pojavi na omotu. Kako je Peđa rekao, on se na mene ljuti jer ga interesuje samo lova. Otvorio je kafić, a hteo bi da glavne pare zgrće od muzike kojom se gotovo uopšte ne bavi. Šteta što je tako. Pesma Jugoslovenka nastala je u kolima, na putu od Franše de Perea do Slavije. Menadžer Vladimir Mihaljak je rekao, Peđa, ovo je hit. Jugoslovenka se vrtela svuda. Problem je bio kad stigne isplata, nije bilo to, a bili su u tom trenutku jedni od najjačih u Jugi. Onda je došao prodavac ploča iz Zagreba, popio malo više alkohola i Peđa ga je pitao, zašto je lova mala. Prodavac je odgovorio, problem je u tome što u Hrvatskoj neće da prihvate Jugoslovenku, jer se oni ne osjećaju kao Jugosloveni. Tada je Peđa ukapirao. Kako je rekao, tu je meni već počelo da ne miriše na dobro. Problem nije bio u muzici, problem je bio u zemlji. Olivera Mandića upoznao je u Jugotonovoj radnji u Beogradu. Sprijateljili su se. Peđa je bio u Švajcarskoj. Na snimanju njegove ploče Zbog tebe bih tucao kamen. 84. Oliver Mandić mu je bio producent na albumu Muvanje, na kome se nalazila i Jugoslovenka. Oliver je tih godina bio jedna od najvećih zvezda, ali i ozbiljno problematična ličnost. Peđa se sećao kako su zajedno putovali. Oliver bi samo rekao, Peđa, ajmo do Beča. Peđa bi upalio auto i krenuli bi. Posle 2 dana bi im dosadilo, pa bi nastavili za Poreč, na jahtu. U Zagrebu je Oliver jednom izašao iz kola i rekao, sačekaj me u autu. Otišao je u diskoteku da se tuče. Imao je sekiricu u autu. Oliverova bivša supruga Mirjana Mandić tvrdila je kasnije da joj je Peđa spasio život kada ju je Oliver napao. Peđa se toga nije sećao, ali je rekao, ako ona kaže da se desilo, nemam razloga da joj ne verujem. U Londonu je sreo Boru Čorbu. Peđa je tamo snimao album, a Bora je svirao u klubu Papagajo. Peđa ga je pitao da li mogu da budu predgrupa. Bora je odmah pristao. Jako su se dobro družili. Jednom su se sreli u Istri i spavali u istom hotelu. Ujutro u foajeu Peđa je rekao, Boro, daj neki tekst. Bora mu je odgovorio, donesi flašu loze i imaš tekst. Peđa je doneo lozu i Bora je krenuo. Otišao Peđa na Ibicu da upeca zlatnu ribicu. Taj tekst, razumljivo, nikad nije objavljen. Posle The Boys, Peđa je objavio još 2 albuma sa svojim pratećim bendom. Avantura, 85. i Laku noć mala, godinu dana kasnije. Godine 1985. Bob Geldof pokreće akciju za pomoć gladnoj deci Afrike. U Velikoj Britaniji snimljena je pesma Do They Know It's Christmas. U Americi We Are the World.
nije se dovodilo u pitanje da li će se Jugoslavija priključiti. Najveće imena tadašnje scene: Željko Bebek, Bajaga Akirahimovski, Zdravko Čolić, Masimo Savić, Zoran Predin i drugi okupili su se u supergrupu U-Rock Misija. Među njima je bio i Peđa The Boy. Kompozitor Dragan Ilić napisao je pesmu Za milion godina. Snimljena je u Beogradu. Peđa je u njoj pevao, zajedno sa elitom jugoslovenskog rock'n'rolla. 15. juna iste godine, na stadionu Crvene zvezde u Beogradu održan je 8-časovni koncert. Uživo, pred desetinama hiljada ljudi, učestvovao je i Peđa The Boy. Tako se, na kratko, našao u društvu najvećih. Onda je ponovo nestao. Otišao je u Francusku, pa u London. U Londonu je 1994. u studiju The Dairy Studios snimio 10 pesama sa producentom Markom Evansom i grupom engleskih studijskih muzičara. To je bio rokerski album, potpuno drugačiji od svega što je do tada uradio. Ali ratovi na Balkanu su bili u toku, nije našao izdavača i pesme su ostale u fioci. Tek 2024. godine, tačno 3 decenije kasnije, album London Days konačno je objavljen. Godine 2007. Peđa je prihvatio učešće u realitiju Veliki brat VIP. Finansijski nije dobro stajao i nadao se da će se posle toga vratiti na muzičku scenu. Jedne večeri provocirao ga je Đani. Napio se toliko da nije znao za sebe, otišao je da spava. Samo što je zatvorio oči, probudili su ga i rekli da nema žurke bez njega. Hteo je da se istušira, ali u tuš kabini je bila gužva, video je bazen u dvorištu. Izašao je napolje, skinuo se go i skočio u bazen. Ranije je živeo u vilama s bazenom na Azurnoj obali, gde se tako kupao i jednostavno je zaboravio da se sve snima. Kada je Đani povikao, Peđa je izvadio budalu, tek tada je ukapirao gde se nalazi. Brže bolje se obukao, sutradan ujutro se išamarao i opsovao sam sebe. Ali, kako je kasnije rekao, u životu se ni zbog čega ne kajem, nikoga nisam prebio, zajebao. Savest mi je čista, mi smo se goli rodili. O sebi kao ocu govori bez uvijanja. Strog otac nisam. Nisam dobar, jer ne znam da budem otac. Želim detetu da ulepšam život, da dobije sve što poželi, to je greška. Previše sam drug s detetom. Posljednjih godina živi sa ćerkom u Beogradu, na Vračaru. Ona je rođena iz veze koja nije bila brak. Zbog nje je odbio sve ponude za reality programe. Danas ima 76 godina. Povukao se iz javnosti. Igra tenis svaki dan, trenira, ne izlazi više, ne luduje. Prestao je i da puši. Živi je od izdavanja nekretnina u Francuskoj, ali se i dalje bavi muzikom. Ne voli da ide ni u emisije, posebno ne sa narodnjacima. Jer, kako kaže, postoji ogromna razlika između narodnjaka i rokera. Narodnjaci mnogo više zarađuju od rokera, a oblače se kao oni. Njegova neostvarena želja je da napravi svetski hit na srpskom jeziku. Imam vremena do 100 godina, kaže sa osmehom. Jugoslovenka se i danas povremeno čuje na radiju, na starim playlistama, na mestima gde se ne zaboravljaju 80-te. Peđa The Boy ne žali ni za čim. Imao je hit koji se peva u celoj zemlji. Kada su ga pitali šta će ostati od njega, kratko je odgovorio: muzika. Možda nije ispričao sve, jer neke stvari i ne mogu da se ispričaju.